od raznih tvari. Sve lepo da ribate kuću. Gledaj ovo. Da, da. Ti vidiš ovaj svinjac ovde? Baš svinjac. Znaš, je bila jedno veće najezda. Najezda. Moj, ja ih ne gostujem. Pa kako ćeš? Sredit ćemo nešto, na mami ću ih na lovu. Šta misliš? Ma, da. Šta misliš ako oni budu radili kao ti što radiš? Neće. Misliš? Alavi se na pare. Jutro sam mi došao. Jutro sam mi došao. Evo ja ću da čistim, daš veliki budžet. Ono. Ja im obeć, hoću da ih ispalim da ste iznevio dobić. Da ne kažem šta. Ha, ne imamo. A svi možda. Trenirao sam, brate. 200 metara šprint do prodavnice. Pa to rašta radiš? Što? Kad sam usela, ne znam, od sinoći. Pa nerviraš se svaki dan. Jo, vidi kako vam je lepo. Jeste. A, ovo ste dobili lepe ljuljaške. Šta se nerviraš? Samo što ja slabo dolazim ovde na bazu. Ovo mi je divota. Morat ću početi se družim kada sa Omanom. Kada ste u Miami? Tako, zamišljajte. Ko će da radi? Mi će čisti bazen i održava. Jedin. Tu. Čekva, znaš koliko sam korova? Samo Mić. Iščupao? Da. A ovi se mažu kurcima ovim. Kako nema korova, bre, kod da ste Trnova Ružica? Lepa ti šolja. Znosio si tamo da jedu ove Moja. Štinke, a? Ti sad uživaš do kraja. Sunčas, ja dobiju za mnog godina. Svači se jebi mater. Znaš? A se me pusti. A ko će da iznosi džubre? Muškarci. Ovo će važi. Pa gde ti frizurice? E, malo sam skinuo da mi se kosa malo oporavi, pa ću opet. Što? Šta ću se oporavi? Pa malo me teme boli, ali... Aha, čupate. Ko ti pleo to? Anđela. Super. Ajde. Ajme. Vidi ova jebote ko da je bila mesec dana na moru. Koju boju si dobila, bre. Baš Marokanka. Morat ćeš da se solidarišete. Dobar dan. Ne zbog mene, ja ne živim ovde. Zbog oba, čuješ? Zbog vas. Htjela donje WC ove nadalje. Super, hvala ti mnogo. I to znači. Ja sam se kupala, išla sam u toalet i bilo mi je čisto kad god sam išla. Hvala ti, to je mnogo znači. Kako si je, Votko? Ja sam dobro. Pa vidi se da siješ. Ja volim da radim. Pa dobro, vaše generacije ja da lešam, tako, su takve. Da nije vas, mi bi živjeli dalje u džungli. Vi ste sve sazidali, sagradili. Ja volim da radim. Mene rad ispunjava. Pa da, znam. Majke mi ti kaže, ja kad ležim, nema. Kad ležim, nema posla, ja popizdim. Ovo kad stave iza vrata u stolicu, ja dobijem nervni slom. Ej, pa nije strašno. Nije, neko je ribo. Ribo je? Sve ste metle polomili. Da, pa nisu navikli. Kako? Nisu navikli. Ko je čistio WC? Sad! Bravo, dobit ćeš 100 dinara. Če ih zezna, ne? Ma, naravno. Ovo džubre mora se baciti. Sve to da počistite i da baciš ovo džubre. Šou sam napravio si već. Da pokupite to lepo. I u džak i... Šou sam im napravio. Vidi ovo. Evo je, ekspozicija ovdje. To mi iće šteka. Što šteka to? A jeste! Pravi splav. A jeste, da. Da, gledaj. Pije vode i tu čaša, pije vode i tu čaša. Ajmo, ajmo, ajmo svi za sto. Ajmo. Ajde. Dosta je bilo ležanja. Sad ga dođete kućima da ležite dan i noć. Nema da ustajete opši iz kreveta. Samo da dođemo. Da, samo da do... Ovde su vas silom bagerom su te doterali, Jana. Jel da? A? Vrtela si da uđeš unutra, da budeš poznata. Umorila sam. Da, umorila si se. Upa, mnogo si se istrošila. Da, da. Mnogo si se istrošila. Šta radiš ti? Daj nešto, daj vamo, sve tvoje. Da, daj nešto, sve vidiš šta je, pun si bre, više nego Maksi. Pa jesu. Lidli, Maksi, meni, po 12, i rodići. A šta da radim? Prodaješ ti to? Koji prodajem, jedem i nahranim kako... Pošto je jedan krompir? 100 dinara. 100 dinara. A pošto je ovo pasu? 200 dinara, kila. Aha. A ova turšija ovde? 140. A ova šargrepica? 80. Znate cenu na pamet? Pa da. A kasa, fiskalni račun imate? Ne mogu da govorim više o pažem, zato što ovo je u sklopu projekta, tako da nam račun ne treba. Račun nam je video. To je imaginarijum, to ne postoji. Treba platiš porez ti na ovaj ekstra dobit. Pa moram. Nadam se da mi veliki šef neće udariti PDV kad budem izašao na ponovu. E, super, prvo vesta, pokupio si sva, a? Kako? IMAX si pokupio. Sve. Ono veče.
Ko zna, zna. Ko ne zna, zna. Pa, realno. Ko ne zna, ide u školu. Idemo sve to da pokupimo te flaše. Da. Lepo. Sredite kuću. Otišla ti devojka. Ote. A tava si mislila nešto da radiš. Si barem dobila nešto. Pa, sve što sam tražio. Nemoj da pričaš sve. Sve. Čekat će te. Ja sam uporan dečko. Pa, znaš kako je jedan i jedan. Ma da, pa jest. Vidjet ćemo, fino mi je, draga mi je. Dobar dan. Kako ste? Sređen, evo sad sam bio. Super, vi gospodine, lepo, Boga mi. Učite se, sedje se. Jeste, jeste. Da su svi ko ti, Mića, bilo bi super. Ti kad se bacam u flaše. Super ti je u tvojoj kućicu. Ovo mi ću da bacim, ovo mi ne treba više. Dobro, da. Super ti je to. Vi najstariji ovde i najviše radite. Ova deca, ja ne znam šta je to. Ko ti je tu? Ne radim, ja ne znam šta. Ko ti je tu? Car i Sanja. Ko? Car i Sanja. Kakve kuće prljala? Sanja spala. Pre kuće, ova je jela ova pizza. Znaš od kada je pizza? Od petka? Petka. A veraš jutro? Kako tako bi ti... Ne znam šta reći. Devojke, hoće da budu poznate, hoće da idu negde nešto da rade. Pa šta će da radiš, bre? Šta će da radiš ti, bre? Pa nisi kadra ništa da radiš. Samo rašire noge i to samo jedino to znaju da rade, ja mislim ovo. Ejdi, beži, molim. Od petka tada stoji ta pica. Bacit ćemo to je kutija. Pa da ona devojka tu spava. Trebala ti da očisti kuću. Pa, vidiš da ju ne smeta. Ne interesuje. Ne. Ima devojke koje uđu i očiste odmah, a ima koje spavaju u džubretu ili kom ništa. Džubretu spavaju. Da, šta je ovo? A, gnezdo laste. Jao, gnezdo od laste. Da. Eto, vidi se. Vidi. Si ti zapamtio sad šta sam ti? Naravno. Zaključamo, ključat će ti postati. Kazino da se očisti. Gledaj. Da. Sve to moraš da počistiš. A ko će da počiste? Kad ti prvi ne radiš nikad. Pa sad ćemo da vidimo. Kako će sad oni da se revanširaju? Pa običat ću u lovu. Već sam im običao. Ja, 300 dinara. Da, ova dođe ko će mi daš 300, a ja ću ovaj, kada moće. Svaka dođe, svako kaže može 300. Kad bude čaras, bude, bit će jebi ga. Gde si, Mićo? A neke moram da održavam da im dam 300 da bi čistili cele nedelje. Sandra mora da se poštedi. Šta ima da je? Sandra uvek ja. I veliki budžet sam joj dao i sve. Ona radi non stop. Gde si, Mićo? Šta ima? Ništa, evo došla da vidim šta vi radite. Kuća haos, ko po običaju. Šta ima doma, koga se boli? Ali kako će da živi u svinje? Ma nek umru, zaboli me kuna. Ja, pa ne može da umru. Ponu, svijest, oči mi. Koji jebe mater? Pili kapu stavili, jeli tanjer ostavili. Ja zovem u pomoći. Ručko mali. Aj, drago mi je. Što ste tako lenji? Ajde, osmeh na lice, ajde, ajde. Ajmo, smajli, smajli. Mira, damo pored bazena kad ležite, onda vam je lepo. Šta si bolestno? Ma, kašljem, bolestno sam, kišem. Sad sam počela, sinu sam počela kihat. Ali sam bolestno. Ma zato što tamo sunce, ovde klima hladno i tako ko ove, menjate temperaturu. To je to? Moguće. Može. Ali, ne vidim još. Nutra vam je hladno. Spremio sam ja. Nutra hladno, napolju toplo, promjena temperature i onda... Dola izdori vrata, dola. Se prehladite. A što zatvoraš vrata? Me ulazi vrućina. Ovako su razbijene. Napolje toplo ovde, hladno, tako promjena temperature, sam se boli. Pa ne prija mi da je dobro. A ne prija ti? Jao, teško mi je ugoditi ovde. Goco, ajde još ove dve nedelje da izdržimo. Ajde imamo šta ti prija. Pa videli smo. Šta ti prija? Klima mi prija. Ne pitam te za klimu, pitam te za posao. Da radiš. Da prijoriš. Šta će da radiš? Kod posla mi prija samo da izbrojim pare. Toliko para misliš da će da imaš? Pa da kažem... Pa nećeš imati ni za žvaku, ja mislim. Pitate me šta mi prija. Ja mislim da neće ostati ni za žvaku.
kako sam krenula ovde, da, teško da ću imati. Da, pa dobro da imaš. Za jedno od pet. Pa dobro, možda da imaš balone. Neku dobru žvaku. Šta me boli? Ajde, šta ćete, da, pa boli tuba, daj to što kažeš. Evo, Mima se javila, znači, cijele nedelje da čisti sto. Tako, Mima? Tako je. Da. Mima? Mima. I sad je očistila i Marijana joj je pomogla i Aleks. Pomogla se za sto. Ali Mima će da čisti cijele nedelje crni svoj. Treba svako da skloni za sobom, ne ostavite velike svinjace. To je nemoguće. Pa neće, niko voda. Jedete, ostavite. Vodu pijete, ostavite. Pokupite to. To je nemoguće da uradi. Dajte malo sada pred kraj, dajte malo tu snagu, energiju. Spremite se za finale. Treba da imate energiju. Ko će u finale da se borite, vamo, tamo, trte, mrte. Ja hoću mrte. Kući. A ja ti kažem, ja imam snage. A vi nemate snage ni kad ste pol zdravi. Što je najjače. Maja. Što je se u 50 puta bolje situacije nego ja, verovatno. Da. Ajmo dalje. Šta, ko, šta si, koga si odredio? Pa Mimu za 100, sad ću da vidim ko će da se javi. Dobro, ajde kuhinja. Svi. Ajde, ajde. Svi junaci. Ja ću pod, rekao sam vam, obisat ću ovo, svaki pod. Dan ja radim, svakako. Da, a, MC Aleks je donio... Ja ću da skupam na diskotekijama. MC Aleks je donji WC. Zaključeno. Matija hoće da... Kazino. Dobro, sve jedno, okej. Ti uzmi nešto dvorište, neki deo dvorište. Pijeću, neki dio ću izdat nešto. Evo, flaše, neke, MC Aleks će održava donji WC cele sedmice. Dobro. Anđela će... Čistim pub i pomoći ću Irmi da ostavim. Pub, pub i to. Irma, ti ćeš ovo ovde. Problem je ovdje. Dobro, pub, pomoći ću je podržati. Pod i to. Baš. Ja ću ovde stepenice ispred. Nije mi to strašno, bolje mi je to rekao. Milica je bolesna, ima ženskih problema. Ne, od sutra ću svakako pa da očistim ovo ovaj ispred. Dobro. Pa nešto da rekao. Ovaj... Ko će kuhinju? Evo ja. Evo, Mina će da sredi kuhinju. Ko? To tu, Mina. Mina? Da. Dobro. Da. Dobro. Ajmo dalje. Ovaj ovde toalet. Zonička. Marijana. Dobro. A, i ostali su još... Spavaća soba. Spa, garderoberi, spavaća soba. Ja ću stati na ruku svoj krevet ovdje, tu i taj. Ali oni nego sam me briga, pa jeste. Evo, Aleks će levi garderober, a desni... Ne, ja ću ovam. A ne, desni, evo, Ana će levi. Ajde, ti kako god, pošto ja. Da. Ana, idem odmah džoger da zavljam. Ana, to, Mensur će... Ne, Mateja će kazino. Neće nešto što stigne. I ima tu, ima Mićo dole iza one ležaljke gde je onaj prolaz, onih tona flaša i to. I on ispod treba onaj kafić. To da... Pa da, one, dale. Umaže pa će svi da izgaze. Dobro, to je što mi kad budemo. Šta? Šta? Da, to je stalno Aleks i Neven. Šta, Kariću? Pa ne mogu da verujem, devojka se javila da očisti oko svog kreveta. I sad će odmah svima da zauzme džoger. A džogira se, goco, kada svi legnu... Ko to rekao? Ma Irma. Kada svi legnu da... Ja sam rekao da ću da ovdje. I da ću... Ne, neko je rekao oko svog kreveta, ne? Irma, Irma. Ne, nije. Jeste ona, ona. Ovdje oko svog kreveta. Ne, ovo ovdje, rekla si oko svog kreveta. Pa da džepa, jeste rekli da sam se prijavila da ću ovdje brisati. Mislim, amaš, da, da, bot. Dobro, neka čisti ovo, ali ne može sad da... Ana, šta ćeš ti da radiš? Da ne mogu da pričam za ovu stranu. Ja, ovo i grebe. Znači, spavaću sobu. Da, desni stranu, Aleks će levo. Zonička ima nadalje. I sve vam fore prolaze. Zonička će ovaj toalet. MC Aleks će... A ko će kuhinju? Kuhinju Mina. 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 I friži da tebe. Ajde još jedna devojka. Koja je devojka ništa ne radi? Sanja, zašto nisi spremila svoju sobu tamo? Izolaciju? Ja tebe da? Pa zato što sam se sinoć uselila. Pa danas su cijel dan imala raspolaganje. Kad bude vreme spavanja, tada ću. Sedi svoju sobu. Još kutije od pice tamo stoje. To su od Filipa i od Dije. Pa sad, da li je Filipa čije, nije to bitno, ti spavaš tamo, noć ti spavala. Hoćeš Nevena, ti frižider, a? Danas ideš tamo, sad ćeš posle da ideš da legneš, da prilegneš u svoji... Pitam te najnormalnije. Ko? Ne. Neće. Frižider, frižider. Ha? Frižider je ostao sam. Kako? Frižider meni čiste kutiju svaki dan nešto stavimo. Mi možda se zezamo sada. Aj si pričao vice. Koga briga, šta mi radimo sad? Ja pričao vice, mi se se malo malo sad. Koga briga, svaki za stream jedemo govna. Da, kadar. Mi jedemo govna za stream malo.
Stvarno? Da, ja sam to rekao. Sveže nešto. Da, rekao sam ti da siješ, viš? Sa svi vidim. A odmijem se da ste ovo mišljavio, da? Malo jeste. Jes, jes. Jes, jes, 200 grama. Mislim više da Dalila se javlja, hoće trem da čisti. Ko? Dalila. O, caki. Ispod treba hoće da čisti. Možemo slobodno na posao. I caki, ja? Pa ne znam, caki, caki. Oni čiste. Deki, šta ćeš ti? Mozgove, evo. Ja dilem cigare, prodajem hranu, ima sasvim. Ne, to me ne interesuje, to je privatno, to je tvoje privatno. Kada je bio Matija vođa, očistio sam pola sobi WC, dobio sam 100 dinara budžet, ne čistim više. Pa ja imam dovoljno para da dam, ovdje sad velike budžete još da čistim. Ajmo dvorište. Sada siluda. Tako da, Džeko, ja mogu sad velike budžete svakom da dam mi obrazloženje i ja da čistim za 100 dinara. Za 100 dinara, a ja čistio za 300. Ne, ne čistiš, ne čistiš za 100 dinara. Ja večeras 300, odlučio sam. Evo ovako, meni stoje samo sekundu, zbog naroda, zbog ljudi koji su SMS glasali, stručnog žirija, Instagrama i svih pobjeda ja ću da čistim. Ja sam ušla unutra, muzla dve krave, kozu, nekad kaže Mića, sir pravila, hleb mesila, kuhala ručak, nema veze, ne, nije ni bitno, nije ni sam ja ušla za pobedu. Ja sam bila zahvalna što sam ušla pored Teodora. Ti ko i ja. Tako i ja, isto za sve, samo organizujem. Ništa mi nije bilo teško, kaže mi će. Zahvala što je ušla pored Teodore pa muzla krave. Ma idi sve. Gotu. Evo, ja ću WC gurit. Sve sam radila. I prala, i ribala, i čistila. Frižider je samo ostao. Evo, ja ću frižider doći. Tad je Mića tražio da uvedu njegovu mamu. Ove kutije kao će ući. Bilo mu čudno. A posle vlazili dalje. Pa da. Ne, ovo je to bilo čudno. Da, uzmite svoje stvari, lične iz toalete, jer će Zolička sve dobro. I pođite svi sa mnom, svoje lične stvari i idemo na kapiju. Idemo na kapiju. Ako Bog da, ako Bog da. To je to, sve smo onda organizovali. Da, si podelio posao. Dvorište lepo, e, dvorište! Jebač! Htjela sam da kažem jebač, ali jebač odišao, nema ga. Bože. Grujić, Gruja je pevač. Ne, ovaj. Grujić. Gruja. On je pevač. Da. E, on mora. Ja uvijek čistim ovdje. Dvorište. Zola. I Karić. Ja sam Goco. Moram ceo, evo. Karić je počupao poru. Znaš koliko je korova bilo? Srnje mi se po rukama. Gledaj ovo. Svaka ti čast. Ne pitaj me ništa. Svaka ti čast. Ti? Već je raz 300 dim dim. Uja? A nijedno jajem u ekonomsku nosti. Jedino ko će ti je mi. Dobio si srednji gde nije bilo srednji, bilo je 7 srednji. Alo, Goco. Anđelo, ti ćeš tamo u dvorištu. Zola ti i ja. Svi traži 300. Kako Zola šta ostavi, jer su ovi određeni, oni su mi se poželjeli, ne veli veliki čistri, gleda te smoki, te čip, te ovo, te ono, pa cigare ovako te gledam kako u glasu. Ostavio. Ne, ovo mogu da te demantujem. Ajde, nađi mi jednu sobranje. Dodam tamo da se bori sobranje, nemo 3 mjeseca. Nema tu. Nemo 3 mjeseca sobranje. Dejanu stiže! Kod Dejana ima sobranje, onda za tebe cigare skupu. I vidimo li ja prema TV, promijenim. Ajde, stišajte se, šta je ovo ludnica? Ajde, stiše malo sa nje nervoz. Kao saki nervoz. Ti da odmaraš. Prva se kupam dole, to se sada. To je 300 dinara da odmaraš. Da. Ovakav sam i ja bio nekako. Ja nju. Pa naravno, tu su se uvarili još. Ne, toliko radi. Sačuvaj me, Vojko. Ej, što radite? Slučajno se ozavljaju. Ja rad u ovom napadu. Me zavljaju, gledaj, pa lomiš. Radi, bre, gledaj, jadna. Ona je juče prva dobila veliki budžet i kako sam imao... Jesi dobila. E, dobro, onda ne moram. I kako je bilo, kako je bilo obrazloženje. Ti si kupila hemu. Da nije ove... Dalila je trebalo da kupi, pošto nisam išla danas u prodavnicu. Pa kupila. Pa, s obzirom da je u raspravi sa svojim mom. Hvala Irma, ako su me nadjela zbog spodina. Pa si vidjela? Ne, nisam. Nisi vidjela? I to mi favorira. Niče kad sam nabrao, rekao sam da nema ove osobe. Ovako, onako ja uzmem svoj šampon pa im donesem to. Pošto oni neće da troši svoj. Feri. A? Feri, ste kupili Feri. A ja ti kažem, ako nismo, ja ću svakako da donesem svoj šampon, jer oni ne donose svoj. Evo, verovatno i kupila. Sve još štede, slučajno da im ne nestane nešto u zadruzi, znaš. Reci kako sam rekao, da nije ove osobe, prilivali bi ovdje u govnju. Nisam umrla. Ajde, brojno, mala čibe. Jao, Bože, dragi. Pa šta ću ja bez vas kad odete? A? A šta ću ja bez vas kad odete? Mada, odvani se da odmaraš ko žene, da ideš na more. Pa to gmo, špricaju mutira, brate. More čovek odvira. Sa bivšeg zeta.
Čekaj, Irma, uvek si nedokazan. Šta je bilo sada? Neću, zato što mi uzmu ovo i treba mi 5 sati. Da li Irma nije kupila kjeku, možda čistimo ja. Onda ću uzeti to. Pa, dobila pare. A verovatno je kupila, odgovor me. A i mene ne interesuje, neš li mi ti određivati, ću Feri uzeti ili neću? Pa neću. Ne, pa mora Feri da uzme. Pa naravno, pa reci te idiotu onu tamo. Pa čime će da riba? Mora do riba da bude čisto, prvo treba se počistiti i da se pokupe te flaše. Sve ste držalja izlomili, bre. Svaka što radite, jašate na tim metlama, bre. Ove veštice noću letne. Jebote, živo. Sve lepo, kako si ti? Ajde malo živnite, osmeh na lice, šta vam je, bre? Kako si? Da se sunčaš? Ne. Slučajno se sunčaš, ideš u vodu.